prosto u live, stvarno prostor za porodicu. Odlučio sam ko će biti dva po trčka i omiljeni, naravno, tako da mislim da će biti zanimljivo sad. Biće teška odluka, verujem ljudima, u subotu kad se bude glasalo između njih dvoje, ali eto, da bude malo zanimljivije i neko ko do sad nije bio po trčku. Dobro, hoćemo da čujemo ko je po trčku broj 1? Pa, po trčku broj 1, Ana Korać. To sam čuo. Jeco. Šta, hirur? Pozdrav za hirur! Družit ćemo se čim izađemo opet. Pozdrav za hirurgi u Turskoj. Može sve da uradi, ali... Bravo, ključnu pečenicu. Svaka čast pozdravnju karlo. A neki me tek može gledati s novim postredom. Korišće. To ja sam odpredno. Sa crvena mašnica. Dobro večer, Ana. Dobro večer. A ko je po trčku broj 2? Pa, kao što su ušli zajedno Ana i Miljan, tako će u izolaciju drugi po trčku da bude Miljan. Bravo, kako je, bravo. Zato što htio sam da Miljan bude prvi po trčku broj 1, a ona 2, nema veze. Nema veze, ja sam zadovoljio sa drugim. Zato što odlučio sam još jutros da Miljan bude po trčku, ali da ne bi tu došlo do nekih priča, da neka druga žena bude sa njim. Zna se da mu je Ana drugarica i zna se da tu neće biti njemu nikakvih problema, tako da kao što su ušli, nek se zajedno bore tamo i da vidimo koga ljudi više vole, da li Miljana ili Anu. U Miljana imam dosta poverenja i znam da je Miljan pravi domaćin i znam da ako bude nekih zadataka sad oko nove godine i svega, znam da će on to dosta ispoštovati i pomoći nam, tako da eto, Miljan je po trčku broj 2, Miljana ili Anu.